Svojim Ivanoviću, neke se srećam, još jedan kros prolećni. Hvala. Imali ste ipak sreću, ovih dana je bila prava zima, u nekim gradovima sneg, metar. Ipak je danas prepodne vreme poslužilo da dečice utrče. Pa što se vremena tiče, mi na vreme ne možemo da utičemo. Imali smo 7-8 sastanaka pre nego što smo odlučili da se trči. Ovih dana svakodnevno pratimo vremensku prognozu i bilo je najava da će ovako biti. I čudi me da su neke škole, mada ne mogu da kažem 100%, ali evo tu dolaze ljudi, kažu nam, niko nam nije ništa rekao. Neki po svojoj proceni ocenuju da neće biti krosa. Međutim, ja još jednom apelujem na sve i direktore osnovnih i srednjih škola i sve profesore svih predmeta, učitelje, učiteljice, da ne donose odluke sami, nego da gledaju i da slušaju Radio Sport i pirotske medije, televiziju jednu drugu, da, jer tu su prave informacije o krosu. Vreme je za kros, mogu da kažem, bolje ne može da bude. Trava nije mokra, dečice ima, mi već desetak dana objavljujemo da će kros biti. Da. Mediji su tu korektni, međutim ima ljudi koji, bit će koji tako i tako čekaju. A ima i oni koji jedva čekaju da kažu deci, da ne nema. Tako da evo još jedan apel, molim vas da ne donosite odluke sami, nego da slušate naše medije koji objavljuju one prave informacije. Ali kros je praznik, jest. To treba tako doživjeti. Ovo je trčanje za zdravlje. Prvi, drugi, treći, to su uspomeni. Da, mi i pored, jeste vreme bilo ovih dana veoma loše, ali i pored toga ja se nadam da će kros proteći u izoljenoj atmosferi i da će svi oni koji su pravi trkači doći i istrčiti svoju trku. Već to pokazuju i ove prve trke. Da. Tokom dana će temperatura rasti, tako da neće biti apsolutno nikakvih problema. Jeste. U ostalom, ovo je zdravo za decu da trče. Pa jeste i za decu. Proleće, a i priroda, za... kej, mišava, mi nema lepše. Mi imamo i onu trku zdravi sposoban gde ne možemo više od desetak odraslih ljudi da dovedemo do trče. Čestitam za organizaciju, dosta vaših kolega, tako da sve funkcioniše dobro. Hvala.